u 5 sati počinjem da radim na prvom poslu i već od danas kreće narednih, da kažem, 7 dana ili tako je, 7 radnih dana, mentalni okidač reciprociteta. To znači davanje bez očekivanja, pomoć tamo nekome gde treba i ne očekujem ništa. Nakon toga uvek ide onaj feedback u kome ćete vi videti tačno, ili ja ću videti pa ću spodeliti sa vama, kada ljudi znaju da cene kada ste i trenutak vremena i reči dali, a niste ništa očekivali. Na taj način vi imate onda pravu sliku kakve su to osobe preko puta vas i da li vredi dalje da dajete i nekada, da kažem, da pomerite neku granicu, jer granica u davanju mora da postoji, granica u svemu, jer to je jedan ljudski deo kada ne treba besumično davati, onda tu dolazi do disbalansa. Tako da podelit ću i to, ali mentalni okidač reciprociteta ide, znači, narednih 7 dana. Vidimo se kasnije, odo da se spremim. Znači, započela sam mentalni okidač reciprociteta u prvom kolektivu i narednih 7 dana ću davati maksimum. Sad idem u drugi kolektiv, davat ću i tamo, jer je vrlo bitno da se postave granice, znači u narednih 7 dana pomagat ću svima i onda ću vidjeti kako se taj spisak smanjio, kako su ljudi odreagovali, način na koji im se obraćaju, da li su pokazali dostojanstvo, zahvalnost ili su to smatrali da je potpuno normalno. E sad, normalno nije, jer onda se gubi balans kada se ne postave granice i onda jedna osoba previše daje, a druga se izvlači. Pa ćemo da vidimo, uporedit ćemo i objavit ću to. Vidimo se kasnije. Svaki dan kad dođem s posla, dolazim u 12:05 kući, navijem sat, u stvari meni je navijen alarm i sat i po se resetujem u potpunosti. Ne postoje ništa, naspavam se da bi mogla da budem produktivna popodne. Danas sam započela mentalni okidač reciprociteta, znači davanje podrške svima i jednom i drugom kolektivu i stavila sam vremensko ograničenje 7 dana. Za tih 7 dana ja ću uvidjeti jednostavno da li treba dalje da daje, znači podršku, pomoć i kako će ljudi to primiti, prihvatiti i zahvaliti se. Na taj način mi stavljamo sebi u životu granice u kome jednostavno poštujemo sebe i poštujemo svoje okruženje. A onda vidimo da li okruženje poštuje nas ili nas koristi da napreduju u svojoj karijeri, mislim, ili za neki svoj cilj. Nebitno je, vi gledate šta vi radite. A posmatranjem drugih dolazite do zaključka šta da nastavite da radite. Ono što sam pomenula kada sam došla je definitivno da kad se uđe u kompaniju, kolektiv, bilo gde, tražite, znači, ljude koji najduže rade tu, ali najduže, jer šta se onda dešava? Evo, to je u praksi sam ja osjetila, gde ja dobijem nečije iskustvo 20 godina u par dana. Ljudi, znaš šta je 20 godina u par dana? Tips and tricks, ono kao like, totalni. E sad, u online-u to su tuđe transformacije kroz edukacije, kroz prenos znanja. Zašto bi ja sad 20 godina nešto učila kad mogu da naučim? Naravno, nešto ako je kompleksno, treba će malo više vremena, ali to je isto, samo što drugačije zvuči ljudima koji su, da kažem, preko malih ekrana gledaju. Eto, svo svoje znanje iz marketinga koristim trenutno u realnom životu i sve ovi mentalni okidači, sve taj psihološki deo je neverovatan, jer ne verujem da ću da padnem ovaj test.
to je prosto fascinantno. Sad, prvo da vam se zahvalim svima za neverovatan vibe, poruke. Ima i, da kažem, i oni koji šalju negativnu energiju, ali njih je vrlo malo. I idem da odgovorim na poruke, ide vikend, treba da pripremim sve za sajt, obećala sam i video, tako da vrlo dinamično, resetovala sam, idem dalje i vidimo se kasnije da vidim šta sam završila. Eto. Dobro veče i evo kraj dana je, a moja energija haj i razmišljam se kako da legnem, pošto današnji dan, da kažem popodne, su obeležile bakice, dekice, spiritualni učitelji. Ja ne znam odakle tolika mržnja, tolika negacija, tolike negativnosti. U svakom slučaju danas sam shvatila jednu nevjerovatnu lekciju koju verovatno mladi ljudi koji kreću online, žele nešto da urade, nastaje jedna nevjerojatna recitacija i koju sam danas inspirisana svima njima. A da pojasnim, izbacila sam jedan story time koji je vezan za jedno moje lično putovanje, to je moja lična priča koja je bila pre 9 godina i ćerka me nagovorila na to i to je takvu prašinu diglo, a onda je krenulo neverovatni komentari. U svakom slučaju ja sam odgovarala svima zbog algoritma, da vam objasnim, zato što oni to ne znaju. Oni hrane naš algoritam i neophodno je da im odgovorite, nemojte ih ignorisati, ali možete im izrecitovati ove stvari. Kada reči osude pustite ka nama, mi to nećemo vratiti vama. Samo će tišina biti, jer tada hrane za vas neće biti. Budite kulturni, dostojanstveni i ono što sam danas shvatila, to što oni ruše svojim negativnim rečima, samopouzdanje svih ljudi koji tek možda kreću, pa nemaju samopouzdanja, pa ne znaju kako će. Nemojte to dozvoliti, pustite ih da hrane vaš algoritam, društvene mreže to mnogo vole, a vi možete uvijek kulturno da odgovorite, možete da napravite, to je moj predlog, u beleškama 20-30, da kažem, nekih odgovora koje ćete samo kopirati i poslati, hranite vaš algoritam, ali u pozitivno. Tako da, dragi, ja sam oduševljena tolikom negacijom i ne znam zašto je ta negativnost toliko glasna, a zašto je sve ostalo u tišini. Tako da poslušajte još jednom ove, da kažem, reči koje su danas izašle iz ovog uma, danas, totalno, zato što sam bila inspirisana. I vjerojatno ću u svakom danu biti inspirisana nekim događajem, pa eto, ovo se ovako sve povezalo. Dajte negativnim komentarima mogućnost da vam se podigne algoritam, ali osmeh lice i ne dozvolite nikad niko ko nije hodao vašim cipelama da vas osuđuje. Niti zna šta ste prolazili, niti zna šta ste proživjeli, jer oni stvaraju sliku ne širu, nego vrlo usku. Veliki pozdrav, nadam se da ću zaspati jer ujutro rano ustajem, čekao je novi dan i novi događaj. Mislim, veliki od srca pozdrav.